Ćao svima, dobrodošli u video Kako se osloboditi uloge žrtve. Za početak ovog, kao i svakog drugog videa, prvo udahnemo duboko. Sakupite u taj udisaj sve neke misli, brige i probleme i onda polako otpustimo sve to, neka ide u bezosnovnu ljubav. Ja sad malo igram sa svetlom. Dakle, i sada kažemo hvala ti bezosnovne ljubavi što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A dodat ćemo onda i žao mi je i oprosti, molim te, za sve što nije bila čista ljubav od nastanka univerzuma do danas. Evo mene u šumici posle nekog vremena, malo je kišica pala, ne znam kako su komarci odlučili da malo smanje atake, tako da, evo, fenomenalne prilike da se malo družimo i odavde. Dakle, kako se osloboditi te uporne uloge žrtve ili tog podsvjesnog obrasca da smo nemoćni? To je toliko, žao mi je, prosti, molim te, snažan program. To je trenutna, da kažemo, možda neka situacija u našem kao svetu, ali naša je dužnost, ako hoćemo da se bavimo ovim nekim duhovnim rastom i bezuslovnom ljubavi, da počistimo te stvari. Pre nekoliko mjeseci snimio sam video da li je ljubav žrtva. I sećam se dobro momenta kada sam sedeo preko puta naspram, znači, za stolom sa jednom prijateljicom koja je tako duboko, da kažemo, zašla u religiju i konstantno, znači, ali to je po mom shvatanju pogrešno tumačenje učenja konkretno Isusa Hrista. Dakle, taj neki doživljaj naših očiju, da kažemo, kao vidi on je bio žrtva, tako treba i mi. A ja sam gotovo siguran, tad sam i osjetio i vrlo mi je jasno i dan danas, on nije kao žrtva, on je znao šta će se desiti, prosto je čovjek uradio, tačno je znao, ali ovo za mene nije žrtva, ovo je mene gest beskonačnog poverenja u bezosnovnu ljubav, ja znam šta, kao skoro da kažem, znam, ovo je ljubav, ovo će biti sve okej. Ali nama bi to bilo kao žrtva i onda mi pomislimo, aha, treba i mi da budemo žrtve i nemoćni smo. E, to je to. To je taj program duboko ukorenjen, duboko se ukorenio, neko od nas je to poverovao, proširilo se, tako, i sada nije lako iz toga se iskobeljati. Znate, svaki put kad se osjećamo nemoćni, zapravo zaboravljamo da je Bog ili izvor u nama. Da je beskonačna moć čitavog univerzuma u nama. To je zaista, i on je pre neki dan video sa snimeo da li se molite ili volite iz ljubavi ili straha. Pa to je ta ista priča. Dakle, sad neću mnogo da teoretišem, jel tako? Znači, to je moj sad doživljaj, evo neki mala bubica, samo da je slonimo. Dakle, ta uloga žrtve ili neke osjećanje nemoći, ne mogu da promenim svoj život, ne mogu da uradim ovo, ne mogu da uradim ono, ne mogu da se osjećam ovako ili onako, to je zapravo laž. Da li imate dokaz? To bi je rekao moj prijatelj, da kažemo, moj prijatelj Joe Vitale. Evo, rekao sam moj prijatelj Joe Vitale. Iako sam ga samo jedno zagrlio u ovom životu, fizički, imam osjećaj da je moj bukvalno prijatelj, evo sad stoji sa mnom ovde. Dakle, kaže, da li imate dokaz za tu tvrdnju da ste nemoćni? Da li imate nepobitni dokaz? I kada vidjet ćete da takve stvari, recimo ovo ovdje možemo da kažemo da je ovaj list zeleni. Zato smo se dogovorili da je to nekako zelena boja i to imamo evo dokaz, znači dogovorili smo se ovaj zelena boja. Ali da li imate dokaz nepobitni da ste vi žrtva u životu? Da li ste uvijek bili žrtva? Ili je bilo neke situacije kad ste mogli nešto uraditi, a u nekim ste osjećali da ne možete? Pa onda taj možda osjećaj da ne možete češći, e pa to bi značilo kao ja sam nemoćan, češće. To je program koji se ponavlja. Istina je, ja dolazim iz polja beskonačnih mogućnosti kao i svako od nas. Svako od nas ima beskonačni potencijal, ima izvor u sebi. Svaki problem na koji naiđemo može da se reši. Zašto? Jer imamo izvor u sebi. To što je nastalo može da se reši. Uvijek ima beskonačan način da se reši. E sad, ovo je lako da kažem. Nije baš tako lako da se živi zapravo. Po mom shvatanju, baš je potrebno prilično majstorstvo da se to živi, a tako, prilično veliko majstorstvo, zavisnosti od našeg nivova svesti i tako dalje,
U svakom slučaju, kako to da uradimo? Prva stvar je da primetimo, da osvestimo. Ej, čoveče, ja imam osjećaj da me niko ne voli, da sam nemoćan, da me voli možda samo ta jedna osoba i tako ne, i da prosto kao nekako u životu nisam voljen, ja sam nekako žrtva, tamo, eto, ne znam, nisu bili pravedni prema meni ovde, nisu bili pravedni prema meni ovde, nisu bili pravedni ovde. I iz ovih rečenica zaključci su, same, molim vas, pažljivo slušajte, kad čovek kaže, ljudi su koristoljubivi, na primjer. Život je nepravedan. Ne, život je nepravedan, nego recimo, ovde su bili nepravedni prema meni, i ovde su bili nepravedni prema meni, i ovde su... To je program koji se ponavlja, koji smo verovatno doneli sa sobom pre nego što smo se rodili. Hulen kaže, mi smo kofer zapakovali pre nego što smo se rodili, davno, davno. Ja u to prilično verujem, to je kofer, nije kofer sa zlatnom svetlošću, zapravo, nego kofer sa raznim programima i obrascima koji nisu istina, koji smo došli da ovde počistimo. I onda kada se rodimo, vidimo to u svom svetu, tako to osvešćujemo i onda rašišćavamo ili ne rašišćavamo, obično ne rašišćavamo, ali to ako smo mi danas došli do ovoga nečega da možemo da imamo alate za to i da budemo ljubav, onda možemo mnogo toga da promenimo za nas i za generacije pre i posle nas. Zaista, na neki čudesan način. U svakom slučaju, dakle, prvo je, broj jedan je da osvestimo, da priznamo sebi, ej, pa ja se prilično često osjećam kao neka žrtva. Ja sam to imao mnogo puta u životu, da znate, ranije, znači prosto sam imao osjećaj, nije pravedan život, zašto su mene tukli kad sam bio dete, tako dalje, i tako dalje. Ima, neko me je pitao relativno skoro, kaže, kako to deca kad dođe na ovaj svet, čista pa se razbole ili njih? A Hulen kaže, jedino koje kao prilike sad više danas citiram, ali se bazira sve više na mojim iskustvima, ali pominjem njega kao jednog od zaista veličanstvenih meni učitelja, kaže, zašto verujete da to tako, zašto verujete da dete došlo apsolutno čisto na ovaj svet? Najverovatnije, isto kao i mi, donelo kofer pun raznih stvari. Najverovatnije, nekad se desi nešto drugo, ali da znate samo. E, idemo dalje, broj jedan je bilo da osvestimo da imamo to. Kada priznamo sebi da imamo, onda je okej. Okay. Drugi korak je da očistimo to. Dakle, kažemo gde je to u meni, možemo da radimo meditaciju, recimo entitet ili unutrašnje dete ili šta god, bela tabla, su one koje ja imam, je tako, možete bilo šta, čekaš ti, gde je to meni energetski? To možete uraditi na sledeći način, na primjer, pomislite, na te sve, ako hoćete da razrešite tu situaciju, ne da kažete, ma ja sam žrtva, bre, nastavit ću da bude žrtva, a ovaj to malo peta glupost. Može i to, je tako. To je vrlo česta pojava. Kaže meni prijatelj, ovo je veličanstvena rečenica. I ovo je možda neki mala ideja šta možete vi da uradite kad naiđete na osobu koja tako kritikuje sve. Zamislite osobu koja metaforički izgleda kao jež sa bodljama. Znači, ta osoba koja se tako osjeća nemoćnom u životu, da je svet nepravedan, kako ona izgleda simbolično? Kao neki jež u uglu, nakostrešenih onako bodlji i kaže, ej, svi ste vi opasnost za mene, ovaj svet me ne voli, nepravedan je. I šta može da uradi ta osoba nego da se brani od sveta? Znači, nakostrešila je bodlje i samo bljuje, da kažemo, vatru. Ja sam primetio, znači, kada tako nekada, retko kada, ja dobijem najčešće predivne poruke vaše, hvala vam na tome, beskonačno znam, znači, evo, od poslednjih par dana samo dobijem poruke, tipa, hvala ti, ove tvoje videa su, ne znam, veličanstveni dar ovom svetu i tako dalje, i ja to isto verujem, ali nekad se dogodi da neko napiše kao ovo je ne znam šta grozno. I nekad ranije sam bi se pitao kao da li da odgovaram na tako nešto, da kao nešto pokušam. Međutim, kaže, moj prijatelj kaže, ali šta, zamisli kako izgleda ta jež. I on sa tebe jež ili kao god hoćeš tako nešto što te napadne, kaže, ej! I kaže, da te vredi sad kao da nešto govoriš, kad budeš odgovorio, samo će još više da nakostriješ is. I najbolji odgovor je tada, ej, dopuštam ti da živiš svoju priču, neću ništa ja da te sputavam, cepaj, radi šta hoćeš, bro čoveč. Mislim, to je tvoja stvar. Znaš. Naravno, prihvatam odgovornost, istično šta je to u meni što je izazvalo takvu reakciju. Tako, uvek ima nešto i to zapravo što reče taj, eto, Hulen, ponovo ga pominjem, kaže, osoba koja je tužna, osoba koja pati, osoba koja je u takvoj nekom neprijatnom stanju, ne želi da je u tome. Ona ne želi da tako se osjeća. Niko ne bira svesno da bude, recimo, tužan. Niko svesno ne bira da bude nemoćan. Niko svesno ne bira da bude žrtva. A ipak bude. I onda kaže, ali mi možemo to da promenimo tako što kažemo,
šta je to meni, pa primećujem ovo iskustvo, počistimo to na neki način, na primjer, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te. I kaže, to nestaje, taj program nestaje iz nas i iz osoba koje su povezane sa tim. I na neki način, možda neka čarobna prašina, svetlosna, padne toj osobi, nešto se dogodi specijalno, pa na kraju to stvarno bude obrisano iz nje i ona počne da živi drugačiji život. Naravno, to nije instant. Sad danas to je da smo rekli jedan put, volim te, gotovo, sve se promenilo. To je putovanje i proces. Nije instant. E, dobro. Dakle, šta još imamo da kažem? Broj 2 je, dakle, bilo to da pokušamo da počistimo. Kako to da radimo? Znači, moj način je Ho'oponopono najčešće, a tako, to je konstantni, to je konstantna molitva iz srca. Tako, eto, znači, kao što, šta ja izgovaram, žao mi je, oprosti, molite, hvala ti, molite, ili nešto drugo što mi dođe za taj trenutak, nekada to može biti afirmacija koja može da kaže, u ovom trenutku pronalazim radost u svemu. I u dodiru sa listom ja pronalazim radost. Pronalazim radost u lavežu ovog kućeta. Pronalazim radost u tome što snijem ovaj video. Pronalazim radost u tome što dišem. I to je, recimo, možda bude kao neka trenutna inspiracija, tako. Pre neki dan bio sam kod prijatelja koji je izvadio knjižicu, ovako sam kada ovo sad čitam, i bile su tu misli oca Tadeja, je tako. I on tamo je otvorio jednu stranicu i na njoj piše, kaže, šta god da radiš, neka tvoj unutrašnji razgovor bude jedna rečenica, a to je, kaže, Isuse, pomiluje me, na primjer. Znači, praktično ona radi istu stvar, ima molitvu u svom srcu, koja se konstantno ponavlja, molitvu ili rečenicu bezuslovne ljubavi, koja kaže, ej, šta god da se dešava oko mene, ja sam ljubav. Šta god da se dešava oko mene, ja volim. Koliko god sam stavio, da on kaže, to je praktično trening. A to kaže, ja tu kažem ono unutrašnje dete, meditacija sa unutrašnjim detetom, uči nas, našu podsvest, nas podsjeća konstantno da to radimo. I to je veličanstven način, to je daista dar za ovo doba. Dar za ovo doba, možda ranije nije, znači ima tu zašto baš danas se to pojavilo, ali je veličanstveno prilika da to iskoristimo i da tako počistimo i za nas i za ko zna koga se još. Dobro, dakle, broj dva, to je bilo, znači kako počistiti, to je recimo jedan od procesa, ali možete, recimo, rekao sam, meditacija s detetom, meditacija s bijelom tablom, možete meditacija identitet. Znači, prepoznamo tragove tog uverenja u našem telu. Znači, to je uloga žrtve, bespomoćnost, nemoć, to je ista stvar. Tako. Znamo da je istina ona bijela tabla, beskonačne mogućnosti. Kada obrišemo to, e sad, što se tome, što ta uloga žrtve ostavlja neki trag? Ako smo mnogo puta reagovali na taj način, blokirali smo energiju izvora u sebi, energiju ljubavi koja slobodno teče i reaguje, kao, ej, može ovo da se reši, može ovo da se reši. Ako nismo uspjeli, mnogo smo blokirali tu energiju, a tako sigurno. I dolazi moment kada možemo sada to da iscelimo u sebi. Kako? Što prepoznamo da nešto nismo mi, znači nismo više žrtva, kažemo, beoslovna ljubav je očisti ovo iz mene i zameni ovaj mrak svetlom, recimo tako nešto. To je bio drugi proces. I to je, znači, energetski to se dešava, to čišćenje, sad da će biti odjednom veoma je veliko pitanje, treba će verovatno posvećeni rad ako smo živjeli mi tu priču dugo, ako su naši preci živjeli tu priču dugo, ako čitavo čovečanstvo hiljadama godina živi tu priču dugo, veoma je moguće da ćemo mi to imati dosta posla. Ali, znači, prihvatimo to i iščistimo i idemo dalje. I najvažniji korak, znači, prepoznali smo, očistili smo energetski koliko smo stigli i onda kroz dan svesno ili super svesno ponašanje. Vidite kako ovo... Zašto super svesno ponašanje iz super svesti? Bože, ovo je sad samo izašto iz mene, nisam uopšte tako nikada to izgovorio. Super svesno ili ponašanje majstora života, ili čarobnjaka života, ili eksperta života. Znači, život iz višeg ja. To je zaista... Da kažemo, jedna moja prijateljica kaže prije neki dan, znaš, ovaj čovjek u meni hteo bi da reaguje ovako, a ovaj nad čovjek u meni potpuno drugačije. Eto je to. Praktično, nadilaženje ove trenutne pod znacima, navoda ljudske prirode i ponašanje na božanski način. Kontinuirano. To je super svesno ili svesno ponašanje. Kad kažem super svesno, znači svesno skoro stalno. Ili uvek. I to znači, idemo kroz dan, svesni smo šta čistimo i tako nešto otprilike. Ne mora sad da bude, ja čistim samo tu stvar, nego
nešto tog tipa, je tako, taj osjećaj nemoći, nešto ne mogu i ovako onako, ne mogu ovako da se osjećam, ne mogu ovo da uradim, je tako. Ja sam žrtva, ne vole me, nepravedan je život, slično. I idem kroz dan. Znači, raščistio sam nešto energetski, ali verovatno će iskustva u danu da mi budu u skladu s tim da će mi dati priliku da ponovo reagujem na dva načina, ili iz uloge žrtve, ili iz uloge iz novog ugla, iz ugla beskonačne mogućnosti, iz ugla božanskog u nama. Koje će da kaže, dođemo u neku situaciju sada, i možda se desila ranije 100 puta slična situacija, i kažemo, jadan ja. Ili, kažemo, opa, evo ga neko iskustvo koje liči na ono što sam doživljavao sada, i uradit ću na novi način. Uradit ću na novi način. Kako bi božanstvo iz mene reagovalo u ovoj situaciji? Kada bih inače pomislio sam nemoćan, a sad kažem, reagujem iz svog srca, dozvoljavam da me ljubav vodi i uradim potpuno drugačije i tako menjam taj obrazac za sebe i ko zna koga još. Ja sam osjetio u posljednje vreme i sa ovim mojim hodajućim anđeličićima i svi koji dolazite na moje radionice, koji gledate ova videa, imamo dosta veliki zadatak, pravo da vam kažem. Isceljujemo čitavu planetu Zemlju. Hteli vi to ili ne, sad je gotovo. I da znate da se to zaista dešava. Naš posao je veliki, ali veličanstvene stvari se dešavaju. I samo je to. Samo. Samo nastavite. I ovo želim da podelim samo, znači broj 1 ponovo, samo ćemo vidjeti kako. Znači broj 1 da primijetimo, to imamo. Drugo je čišćenje energetsko i treće je svesno ponašanje. Dodao bih u to super svesno ponašanje, znači prihvatanje moći u sebi, neku afirmaciju koja bi bila, ajde da kažemo to kao kontra ili suprotnost od ove uloge žrtve koja dolazi iz straha, ja sam nemoćan, nemam pojma, nisam, ne znam, ne mogu ništa, tako. A ovo je spoznaja božanstva u sebi. I to bi mogla bude recimo neka afirmacija koja bi bila suprotna, je tako? U meni je moć čitavog univerzuma, na primjer. Ili ja sam dete bezuslovne ljubavi i mogu sve što poželim. Zašto mogu? Jer sam dete bezuslovne ljubavi. Čitav univerzum je u meni. Imam svu snagu, imam sve kapacitete, sve potencijale da razrešim ovo što se dešava. I to je zaista, to je istina božanska. Ali priznati božanstvo u sebi, to je... Upravo iz ovog razloga koji smo pomenuli, nećemo više da pojačavamo taj program, hoćemo da ga obrišemo sada i zauvek, pa da neko iza nas ko dolazi živi lagodnije i lakše, a da mi to počistimo i da mi živimo lagodnije i lakše. Znači prvo radimo to zbog sebe, tako. Ne sad kao, jao, jadni mi, opet radimo zbog nekog drugog. Ne, zbog sebe prvo radimo. Sve što radimo, radimo zbog sebe. To da znate, nijedan čovjek ne radi ništa zbog nekog drugog. Svaki čovjek radi zbog sopstvenog osjećaja bilo šta. To znači, čak i onaj koji ide da donira 10 milijuna dolara, ne znam, u humanitarnu pomoć, to radi jer mu njegov osjećaj kaže, idi daj 10 milijuna dolara, da bi se osjećao dobro zbog toga što je dao 10 milijuna dolara. Znači, prosto to tako radi. To tako radi i to nije ništa loše, to je tako. To je samo jedan način gledanja, ali to je tako. Eto. Dakle, 3 su jednostavna koraka. I opet kao i uvek, jednostavno je, ali nije lako. Nije lako. Htio bih samo da kažem da znam da je ovaj proces često zahtjevan, da dugo traje, da ne daje možda rezultate odmah. Dobijemo rezultate možda odmah. Čim kao krenemo, to obično dobijemo. Evo, super, nešto se lepo desi. Super, vidi kako radi čišćenje. Evo, naš čistim 3 dana i već mi je super. A onda prođe možda mjeseci da mi još intenzivnije radimo i da ništa se fizički ne dešava, osim možda znakova, srca, pera, brojeva, i nekih rečenica, ljudi koji prolaze pored nas i kažu, pa čekaj bre, pa šta je ovo, pa ne radi. Ali znajte da radi. Da vi zapravo transformišete svoj život i mnoge druge živote, da često ne vidite to, ali to ću nekom narednom videu, možda odmah iza ovoga. U svakom slučaju, nastavite da čistite, da budete ljubav. To je to, da čistite, znači budete ljubav. Ništa drugo ne znači. Mnogo vas volim, želim vam čaroban dan, mač nisam ni poneo danas, tako da ćemo ovako da isečemo, tako, dakle, mačem istine i ljubavi. Još jednom za kraj, dakle, samo da kažem da vas mnogo volim, želim vam
sve najbolje, sve što je u skladu sa zakonima bezuslovne ljubavi, da se nekako u ovom periodu sada dešavaju ta božanska čuda koja će nam ipak dati dodatno tu poverenje, kažemo, ej bre čovječe, vidi, ovo radi, stvarno radi. Znajte da radi stvarno, nekad nećete vidjeti, nekad nećete vidjeti duže vrijeme možda rezultate, nekad ćete vidjeti možda prvo u ljudima oko vas, u porodici vašoj, možda tek na kraju kod sebe, ali znajte da radi, ne odustajte. I to je to, pošto ste vi, vaša suština je ljubav, preostaje vam samo da budete ljubav, a ovu ulogu žrtve čim prepoznamo, samo kažemo, ej, oslobađam se svake potrebe da budem žrtva, i idem, konačam, u meni je moj čitavog univerzuma. Ja sam dete bezuslovne ljubavi i mogu sve što poželim. Volim vas. I to je to. Želim samo da vam pošaljem poruku za kraj. Žao mi je. Oprosti, molim te. Hvala ti. Volim te. Život te voli. Ti zaslužuješ da vodiš veličanstven život. I hvala ti za to što postojiš. Ćao.